Rvanje je najtrofejniji olimpijski sport u Srbiji, ali status ovog sporta nije ni izbliza u skladu sa ostvarenim rezultatima. Većina klubova kuburi pre svega sa financijama. Takav je slučaj i sa rvačkim klubom Mladost iz Valjeva, koji je i ove godine kroz učešće u drugoj ligi izborio plasman u play-off za popunu prve lige. A kuriozitet je da su ovaj rezultat ostvarili takmičari iz Valjeva. Kako trenutno stoje stvari, play-off će proteći bez takmičara Valjevskog kluba. Play-off je zadnja nedelja novembra, znači zadnja dva dana. Mi ne znam da ćemo učestvati iz razloga, zato što moramo da idemo, uveče je vaganje, znači dan pre toga je vaganje, pa imamo takmičenje jedan dan, pa drugi dan polufinale i finale. Mislim da mi do sad nismo ništa dobili novca ni od koga, dužni smo i za ovu ligu što smo odradili. Već smo dužni tu za prevoze, za ovo. Svi znamo da mi idemo u Sombor, u Suboticu, u Sentu, svi su klubovi uglavnom daleko od Valjeva i mi to dosta nas košta. Jedan put do Subotice 25.000 kombije. Da bi odveli ekipu, to moramo platiti. Gde su troškovi ishrane, deo, tako da smo mi već u dubokom minusu i ne znam kako ćemo izaći na kraj i salu za ovaj mesec smo platili. Tako da biće strašnih problema. Mislim da nećemo nastupati. Kažem, šteta za tu mlade ljude koji bi imali novo iskustvo i podstrek za sledeću godinu da možda i mi uđemo u tu prvu ligu. Što se tiče ove ekipe Valjevske, mi ćemo polako raditi, napravit ćemo nešto koliko možemo, ne znamo. Za ubuduće interesovanja ima. Zato što sad smo imali prezentaciju Rvanja u tehničkoj školi i došlo je nekih 20-30 novih dečaka. Ali mi to nećemo više širiti iz razloga, prvo, sala nam je strašno mala. Na ovoj strunjači koju imamo 8x8 može da radi eventualno tri para. Za ove mladiće motiv za bavljanje rvanjem je mahom nasleđen iz porodice, a prednosti rada na strunjači su višestruke. Pre svega se ogledaju u normalnom psihofizičkom razvoju. Zašto si se odlučio da se baviš rvanjem i šta očekuješ u svojoj karijeri od ovog sporta i od sebe lično? Pa, rvanjem sam počeo se bavim zato što je borilački sport, znači muški sport. Privlači me, ne znam, mislim, samim tim što je moj otac bio rvač, samim tim sam počeo da se bavim ja. Obično se tako. Pa, moj otac je bio rvač, samim tim doveo me da treniram, pošto mi je doktor preporučio, imao sam krivu kičmu, znači da bi ojačao leđa, došao sam na rvanje.